Ćao, dragi moji. Ovo je blago za dušu, a ja sam Blagović Dušan. Dobrodošli. Ako jaje prsne usled spoljašnje sile, život nestaje. A ako jaje prsne usled unutrašnje sile, život počinje. Sve velike stvari, dragi moji, počinju iznutra. Danas hoću upravo da pričam o tome. A najveća stvar koja treba da počne ovde jeste ljubav prema sebi. Ne možeš voleti nikoga ako na prvom mestu ne voliš sebe. Ne možeš ceniti nikoga istinski ukoliko ne budeš počeo da ceniš sebe. A mi krećemo upravo iz obrnute psihologije. Očekujemo da će nas drugi voleti i ceniti, a sami ne volimo i ne cenimo sebe. I kako to pokazujemo? Upravo delima. Ti znaš mene, znaš moj rad i znaš da ne verujem u iluzije. Da ne verujem u neke magične trikove koje ti mogu promeniti život za jedan dan. Ne. Ja idem onim staromodnim putem. Zapravo verujem da je taj put jedini. To je u Rimu se zvao put časti. Nisi mogao da postaneš general ako nisi krenuo od dna i bio onaj običan pešadinac. I morao si da prođeš taj put časti da bi postao nešto i bio cenjen u društvu. E, tako i ti ja moramo da krenemo našim putem časti. Da bismo postali nešto, da bismo zavolili sebe. I to nam neće pomoći nikakve afirmacije. To nam neće pomoći hipnotisanje sebe gledajući se u ogledalo. Ne, tu će nam pomoći dela. I danas hoću da zajedno krenemo iz koncepta jadan ja u koncept bitan ja. To mi je skoro palo na pamet na konsultaciji s jednom divnom ženom. I ona je rekla, ja ovo moram da zapišem. I ja sam srećom zapisao i eto, iskoristio sam danas da zajedno pomognemo i tebi, odnosno i meni. Jer pazi, sve ovo između nas je dvosmjerna ulica. Svaki klik pomaže, koliko pomaže tebi, toliko pomaže i meni, veruj mi. Jer u ponavljanju je sve. Neke stvari sam ja možda radio godinama, pa prestanem da ih radim posle ovih naših klipova. Dakle, to jeste moj savjet za tebe, ponavljaj gradivo. Nemoj da i ovaj klip bude samo jedan u moru klipova fenomenalnih na YouTube-u koji si pogledao i rekao, jao što je ovo divno i nastavio sa svojim životom. Ne! Ponovi ga, zapiši ga i počni da ga primenjuješ danas. Ok, idemo sa koncepta jadan ja ili jadna ja na koncept bitna ja ili bitan ja. I tu govorimo o ljubavi prema sebi. Ta velika stvar koja počinje danas jeste ljubav prema sebi i ja hoću da ti pomognem da je probudiš. Ona neće biti zasnovana na nekim lažnim, na nekim površnim stvarima. Ne, ona će biti zasnovana na tvojim delima. I hoću da od danas počneš da se ponašaš prema sebi kao da si važan. Hoću da danas počneš da se ponašaš prema sebi kao da zaista voliš sebe. I ako ti se možda neke stvari ne rade, počni da ih radiš. Reći ću na silu. Ali to nije sila, to je disciplina. Jer disciplina ne zavisi od tvoje volje. Disciplina ne zavisi od tvoje lenjosti. Kad kažem volje, mislim na to da ti se nešto ne radi. Ne, ima da uradiš i ako ti se ne radi. I od danas hoću da počneš da se ponašaš tako prema sebi. Ako se dvoumiš ili si u iskušenju da pojedeš nešto što znaš da ti škodi, izaberi da ne pojedeš to. Ali upravo zbog toga što voliš sebe i što znaš da ukoliko pojedeš taj kolač, ukoliko pojedeš tu tortu, da ćeš sutra da se osjećaš jako loše ili da ćeš odmah poslije toga da počneš da proklinješ sebe. I onda hoću da kažeš sebi, upravo zbog toga što te volim, ja biram da ne pojedem taj kolač. Jer znam kako ću se osjećati posle. E, to ti je, na primjer, ta najmanja moguća akcija ljubavi prema sebi. Ako vidiš da neko pokušava da te uvuče u raspravu, u svađu, ako vidiš da neko pokušava da spusti tvoju vrednost, nemoj da ulaziš u okršaj s njim. Otkloni se upravo iz ljubavi prema sebi. Skloni se i pomeri se. Ako vidiš da odlažeš neke obaveze koje znaš da moraš da uradiš, da li zbog posla, da li zbog fakulteta, a odlažeš ih, misleći da u tom trenutku, pošto se osjećaš bolje, da je bolje da ih odložiš, jer ti je lepo. Upravo iz ljubavi prema sebi, kaže, uradit ću ovo, da bih posle mogao da uživam. Jer ako ne uradim ovo, ako odložim ovo, posle toga ću se osjećati još gore. Pa će mi sutra pritisak ubiti, po znacima navoda. Dakle, to su te sitne akcije ljubavi prema sebi. Moraš da počneš da vodiš brigu o sebi, moraš da počneš da vodiš računa kako o svom umu, tako o svom duhu, tako i o svom telu.
Počni da treniraš redovno. Počni da se moliš, da ideš u crkvu ili da radiš neke duhovne stvari koje tebi odgovaraju redovno. Počni da čitaš redovno. Po ti mislim svakodnevno. 20, 30, 30 stranica, to je ništa, to je pola sata posla. Ali pola sata posla ako budiš čitao neku knjigu koja te inspiriše, da li ti znaš koliko će to promeniti tvoj život? Ti moraš da radiš na svojoj inspiraciji i motivaciji svakodnevno. To ti je svakodnevni posao kao što je pranje zuba svakodnevni posao. Ne možeš da opereš zube jedan put i da ih ne pereš sljedećih 7 dana. Počni da vodiš računa o sebi. Počni da pokazuješ koliko voliš i ceniš sebe. Samo zato što te neko zove u društvo, ili samo zato što te neko zove na izlazak ili u izlazak, kako se kaže, ne znači da moraš da odeš. Ukoliko znaš, ukoliko tvoje iskustvo govori da ti nije lepo u tom društvu, ukoliko tvoje iskustvo govori da si svaki put kad si otišao napio se, bio mamuran i upropastio sljedeća sva 2 dana, zahvali se i odbi. I bolje provedi to večer kod kuće, uz neku dobru knjigu, s filmu, seriju, da bi sutra bio produktivan, odmoran i nasmijan i naspavan. E to su ti te minimalne akcije ljubavi prema sebi koje ti malo ko govori da radiš. Svi idu onim drugim putem, govori afirmacije, ne ima ništa protiv afirmacija, ali afirmacija bez akcije ti ništa neće pomoći. Moraš konkretno delima da pokažeš sebi da voliš sebe. Jer samo ta dela mogu da promene nešto. Ukoliko budeš nastavio da radiš iste stvari, dobit ćeš iste rezultate. To ti je ono Einsteinovo ludilo. Ne možemo da očekujemo da se bilo što oko nas promeni ako se mi ne promenimo. I ne možeš da očekuješ da bilo šta oko tebe postane bolje ako ti ne postaneš bolji. Zato hoću da počneš od danas, bez izgovora, da pomalo voliš sebe. I vidjet ćeš kako će početi da te male akcije dovode do velikih rezultata. To je onaj naš princip svakodnevne male pobjede. Jedna pobjedica na drugu pobjedicu slaže se. I na kraju ti imaš recimo 5 ili 6 pobjeda dnevno. Pomnoži to sa mjesec dana, pomnoži to sa godinu dana. I vidjet ćeš koliko je to pobjeda, ali akcija. A svaka ta akcija, veruj mi, ostaje zabeležena ovdje, u tvojoj posvesti. I samim tim se tvoje samopouzdanje, odnosno slika prema sebi, reputacija prema samom sebi menja. I ti počinješ da gledaš na sebe kao na osobu koja zaista brine o sebi, vodi računa o sebi i voli sebe. A, kako smo rekli, kako iznutra, tako i spolja. Sledstveno tome, menja se i slika sveta prema tebi. I ti ćeš vidjeti da se cijel svet promenio, a zapravo se nije promenilo ništa, samo se promenio ti. I u tome je lepota rada na sebi. To je nešto što mene zapali da ti pričam ovako, jer znam kako sam ja počeo. Počeo sam od najobičnijeg namještanja kreveta, jer sam shvatio da se očajno osjećam u svojoj haotičnoj sobi. Da je haos koji je bio unutra samo prenet napolje. I kad sam počeo da sređujem stvari oko sebe, kad sam počeo da namještam taj krevet kad se probudim, da, smej se, ali tako sam krenuo. Nije me sramota. Krenuo sam od te najmanje moguće stvari, ali sam rekao, ima svaki dan da je radim. Bez obzira kako se osjećam, jer to je disciplina. I onda kad mi je ta navika ušla u svijest, u podsvijest, a šta znači kad ti navika uđe u podsvijest, to znači da ti je teže da je ne uradiš nego da je uradiš. Da ne razmišljaš, da je po automatizmu radiš. Ustaneš ko robot, namestiš krevet, idemo dalje, može. Onda sam, kad sam ovladao tom navikom, onda sam krenuo na druge složenije navike. Onda sam recimo počeo da pišem dnevnik svakoga dana. I to možeš da radiš. Onda sam posle dnevnika počeo recimo da vodim račun o ishrani. Da pijem samo vodu u svaki obrok. Nema Coca-Cola, nema gaziranih sokova, nema ovih sokova gdje ti piše kao no sugar added, bez dodatog šećera. A sam šećer unutra da umreš. Pa sam onda recimo izbacio kečap koji ti je prepun šećera. I tako neke slatkiše i vidiš kako se promenilo sve na meni. Pa sam onda počeo da vežbam. Prvo, ne znam, lagano trčanje, pa sam onda dao sebi teže i teže zadatke i danas sam stigao do ovde. Ja ne mogu da zamislim svoj dan bez treninga. A ne zato što moram, nego zato što želim. I to ti je taj paradoks što zavoliš, taj trud, zavoliš. I zavoliš i samog sebe, jer čovjek voli ono oko čega se trudi i trudi se oko onoga šta voli. A ako ti počneš se trudiš oko sebe, pa zavolećeš sebe. I onda, kada sa tim stavom, kada sa tim osjećajem, tim pogledom, odeš u svet, svet neće imati izbora sam da prihvati to što ti misliš o sebi. Svet će početi da se ponaša isto tako prema tebi.
I tu nema lažiranja. Tu nema afirmacija. Tu je akcija, sine moj. Akcija koja počinje danas. I nemoj da čekaš da te neko spasi. Nemoj čekaš ni Dušana. Dušana tu može da ti probudi neku iskru koja je već u tebi. Kreni od danas. Jer sve što ti treba već imaš. Veruj mi, sve što ti treba već imaš. Ne treba ti moja dozvola da kreneš. A ako želiš, evo, dajem ti dozvolu. Kreni danas, nemoj da čekaš. Kreni danas. Od najmanje moguće stvari, zapiši je. I radi je svaki dan. I vidjet ćeš kako će se sve promijeniti. I vidjet ćeš kakve će ova promjene da učini u tvom ljubavnom životu. U tvom poslovnom životu, u tvom porodičnom životu, u svakoj sferi tvog života. Jer to ti je ono što ja govorim klijentima. Naš rad, kad počnem radim sa nekim, ja kažem, pazi, moraš da znaš da sam ja mnogo lukav čovjek. Oni mi rade kao, Bože, s kim se ja počnem da radim? Da, ja sam lukav, ti si se meni možda obratio za samopouzdanje u poslovnom smislu, odnosno u poslovnom svetu, ili si mi se obratio za ljubav. Ali ja neću da stanem tu. Ja imam holistički pristup i hoću sa tobom da radim na svim sferama tvog života. Gdje god da postoji neki izazov, a vjeruj mi postoji, mi ćemo da radimo na tome. Jer ja vjerujem da je naš rad kao da si, recimo, znaš, marina na moru. I u toj marini su brodovi. I sad imaš brod samopouzdanja, imaš brod ljubavi, imaš brod porodičnog života, imaš brod hobija, brod posla. Svi ti brodići su tu negdje. I sad ti recimo hoćeš da mi radimo samo na tom jednom brodiću ljubavi. Ok, ukoliko je on u toliko lošem stanju, mi ćemo se fokusirati samo na njega dok ga ne popravimo. Ali moj cilj nije da radim na svakom brodu po na osob, nego da podignem cijelu plimu. Da podignem plimu, kad podigneš plimu, svi brodovi se dižu. To hoću. I to jeste cilj i ovog klipa i ovog mog kanala. Dakle, kreni od te najmanje moguće stvari koje će podići plimu tvog života na mnogo više nivo. Jer kad budeš zavoleo sebe, shvatit ćeš šta je ljubav. Kad budeš zavoleo i cijenio sebe, ti ćeš početi da cijeniš i voliš druge ljude. I to nije sebično. Sebičan čovjek ne voli sebe. Sebičan čovjek ne voli sebe. Ta rečenica kad sam čuo od Vladete Jerotića pokojnog, nisam je razumeo. Ali sam tek poslije kasnije iskustveno proživeo i shvatio koliko nisam voleo druge dok nisam zavoleo sebe, koliko nisam cijenio drugi dok nisam zavoleo i počeo cijenim sebe, dok nisam počeo poštujem sebe. Jer ne možeš drugačije, to je životni princip i zakon, kako iznutra, tako iz polja. Ako se ovo promeni, promijenit će se sve oko tebe. Jer samo ako voliš sebe, ti ćeš iskreno voljeti druge i dati im taj prostor da budu ono što jesu. Nećeš težiti da ih promeniš. Nećeš ih kontrolisati, nećeš težiti da dominiraš tim odnosima i da budeš uvijek u pravu. Ako ti neko bude tražio prostor za sebe, čak neće ni morati da ti traži, ti ćeš mu dati jer znaš koliko je tebi dragocen prostor za samog sebe i znaš koliko si zbog tog prostora koji si imao napredovao. E, to ti je svrha svega. Kad to shvatiš, svaki tvoj odnos će se promijeniti na bolje. I ti ćeš imati mnogo više volje da radiš sve. I nećeš biti isti kao pre. Eto, vidiš što znači nadahnuće. Čak sam počeo da bacam rime. E, mislim da je ovo znak da treba da prekinemo. Slušaj me, počni od ovih malih akcija. Hvala ti na pažnji, hvala ti što si tu. Prijavi se, lajkuj ovaj video i hajde da napravimo prvo onu unutrašnju revoluciju da bismo promijenili i ovu divnu zemlju na bolje. Hvala ti na pažnji. Vidimo se.